Borba za one koji ne mogu da govore. Tempo kojim živimo ostavlja nam jako malo slobodnog vremena da se bavimo hobijem ili da se zapitamo o nekim problemima koji su nam pred očima svaki dan, ali ih od obaveza ne primećujemo. Problem napuštenih i ugroženih životinja koje lutaju trebaju biti deo naših razmišljanja. Pomozimo im, jer je njima potrebna pomoć, a nama treba tako malo truda da bi njima ulepšali život. Često oni koji nemaju osjećanja prema životinjama nemaju ni prema ljudima. Sigurno šetajući ulicama sretnemo bar jednu ili više napuštenih životinja na koje se sažalite ili ih jednostavno zaobiđete misleći da su one problem. Zapravo nije tako. Problem je u ljudima koji ne vode računa o svojim ljubimcima i puštajući ih na ulicu ugrožavaju život kako životinja, tako i ljudi. Kao pojedinci, jako malo toga možete uraditi, ali ukoliko se zajedničkim snagama potrudimo, uspećemo. Ljudi zanemaruju njihove potrebe jer životinje nemaju tu mogućnost da nam kažu šta im je potrebno i kako se osjećaju i zbog toga se njihov život ugrožava. Kako bi pomogli životinjama koje su ugrožene i napuštene, možemo da osnujemo organizaciju koja bi se zvala U dom i ne kupuj. Svako ko nema, a želi ljubimca, mogao bi da učini humani gest i udomi životinju, umesto što će trošiti novac na kupovinu ljubimaca. Human gest prema životinjama ne mora biti samo njihovo udomljavanje kao pojedinac. Ukoliko ste ljubitelj životinja, a nemate uslove za udomljavanje, možete im pomoći malim gestom. Naročito pomoć potrebna je životinjama kada su hladni dani, možemo im nositi hranu, vodu. Upravo u ovakvim uslovima njima je čovekova pomoć jako potrebna i one će vrlo biti zahvalne na tome. Nemojte da sedite skrštenih ruku, već se potrudite i pomozite im.